gradska mobilnost sve veći problem. Lidija, ti si predložila da napravimo jedan novosadski reli. Novosadski Dakar reli. Sva ona iskustva koja smo stekli na oba Dakara, sad ćemo da implementiramo u jednu specifičnu trku kroz grad. Ja ću voziti mali kineski električni auto, JMF EV3. Ja vozim Corelli Nikma 20S. Kakav ti to bicikl i ovi gume? Pogledaj, ima takozvane FET gume. Da. Svi se FET samo ovde. Ma ne, ali vidjet ćeš. Čekaj. Pogledaj kako je ovo jedna vrlo čvrsta šasija. Aluminijum. Ima motor od 250 vati i može da pređe 50 do 70 km uz električnu asistenciju, a ti? Ja mnogo više i ne moram da pedalam. Jel? A ja idem na trening, ali ću prethodno da svratim na poštu da pokupim nešto preporučeno. Pošto sama reč reli kaže da se trkamo da imamo ko će pre po novosadskoj gužvi u saobraćaju stići na jedno 5 km udaljenu gradsku destinaciju. Ljudi moji, nije šala. Non stop trenira, vozi taj bicikl svaki dan. Jaka je ko... Ako izgubim opklade za koju niste čuli, moram da idem u Veneciju u pozorište. Gledam Traviatu. A znam i te novosađanirske fazone, evo ga prvi semafor. Krenut će ona kejom, da se izvuče najmanje opterećenim ulicama, preskakaći na trotoare, ali nisam ni ja kučan juče. Ajde, upali se, zeleno, majko. Svi mi nekako gledamo u Amsterdam i tamo ima više bicikala nego stanovnika, a Novi Sad je možda mali Amsterdam na Dunavu. Ovde, u našem gradu, vožnja bicikla se podrazumeva. Decenijama postoje projektovane biciklističke staze i mi ih koristimo i rado se vozimo. U tom smislu, Corelli, najudobnija pozicija na prava leđa, omogućuje nekoliko stvari. Mogu da se obučem onako kao što ću se obući i za posao, znači ne moram da se preslačim za sportsku vožnju bicikala. Super lako se transportujem i udobno. Mogu i da ponesem nešto, imam ceger. Zbog čega sam odabrala baš ovaj model bicikla? Sklopiv je. Znate šta to znači? Da možete da ga stavite i u kancelariju, i u voz, i u lift, i u špajz kod kuće. Bonus plus ovog sklapanja je što ga mi koristimo i u kamperu. Dakle, daje mi autonomiju 70 km otprilike po gradu i najvažnija stvar vožnje bicikla po gradu. To je vreme kada nemam ni jedan ekran. Kako sada Miodrag ovako drži zube za volanom i onako kroz šofer šajbu nekog psuje. A pogledajte mene. Šauma, vetar u kosi, ma! Imam ja prečicu jednu ovde u centru. Ima brat Kefalo. Šta je sad? Ograda. Aj, jao, Miodraže. Daj nazad. Znate onaj vic kad Crnogorac jedino grli ženu kad vozi u rikverc? Zato je moja na biciklu. Tu nema grljenja. A verovatno ona sad i stigla do Štranda. Pa će Fruškogorskom ulicom da se provuče tamo. A idem pravo kod Srpskog narodnog pa ću Pavla. I direktno na lokaciju. Ono što je dramatična razlika između vožnje električnog bicikla i električnog auta je da nema straha od dometa. Ako potrošim bateriju, mogu i da ga guram. Inače, volim ja te bicikl, opet crveno. Naročito kad je lepo vreme, ako možeš čekati. Lagano, pogotovo električni. Nema da vrtiš pedale, samo gas i voziš. Zašto električni bicikl? Često čujem zlurade komentare, lako je tako, imaš asistenciju. Da, ovo je transportno sredstvo, gradsko, urbano transportno sredstvo, osim rekreacije, jer ipak moraju da se okreću pedale,
Ono je namenjeno pre svega za jednostavnu i efikasnu vožnju kroz grad. Nisu svi gradovi ravni kao Novi Sad. Ono što mi je najbolje na ovom biciklu su fet gume koje mi daju atmosferu Dakar relija, jer ja sa ovim gumama mogu i preko bankine i preko rupa. Evo ideja. Šta mislite, gde ću sledeći put da idem sa ovim biciklom? Jeste vi primetili? Onaj kad je postojao zeleni talas, sada je samo crveni. Dakle, apsolutno samo crveni talas imamo. Dakle, svaki semafor, crveno svetlo, stojiš po 2-3 minuta, pa onda oni dokrenu, pa onda sve. A dobro, ipak auto je auto, jel da? Pogotovo električni. Ono što je jako bitno za današnji test, on je potpuno ono što bi rekli na nuli emisije izduvnih gasova. Verovatno ja sad više pravim izduvnih gasova. Ne znam što ste pomislili kad pričam, jel da? Ugljen dioksid izbacujem. Nego što bicikl i ovaj IMF EV3 naprave za ovih 5 km svaki. Evo, konačno smo krenuli. Sad ćemo ovdje napraviti jedno lepo skretanje, da presečemo put, da stignemo. Za razliku od nedefinisane snage onog lidinog uređaja, jel da? I ovdje imamo u IMF EV3 skromnih 60 i kusor konjskih snaga, ali taman lepo podešenih za gradsku vožnju, a izabrao sam i zato namerno ovaj mali električni auto, ne samo da ne bi imali emisiju ugljen dioksida, već da mogu brzo i lako se parkiram. On s biciklom ona će da ga, što kaže, negde ćušne u stranu i da kaže pobedila sam. Znate kako to ide sa ženama? Ovo je jedna uobičajena konfiguracija električnog bicikla. Ima motor od 250 W što mu daje 50 do 70 km autonomije. On radi na 48 V i ukupan kapacitet baterije je negde oko 500 W. To je nešto sasvim uobičajeno u Evropi, obzirom da regulativa ograničava električne motore u biciklima na maksimum 250 W, više od toga je zabranjeno. Biciklistička oprema je standardna. Osmostepeni Shimano Altus menjač, koji je zlatni standard za električne bicikle, disk kočnice, imam i digitalni displej koji nam je alfa i omega za kombinaciju električne asistencije i ove mehaničke, ljudske na pedale. Ovo je jedno urbano transportno sredstvo koje ima i bonus efekat. Služi za relaksaciju živaca. Pogledajte moje okruženje. Ja sam u zelenilu, njušim tek procvetale orlove nokte, ptičice mi pevaju, a svi ostali tamo u saobraćaju luduju. Ja sad idem prema pošti. A šta li radi Miodrag za ovo vreme? Pa dobro, ima klimu i sve to, ali ja imam vetar u kosi. Sad ovdje desno u Pavla i ja sam za 2 minuta tamo, ček da vidim nju, kao pošta. Da, šta je sad? Šta da vi? Raskopali ulicu. Moram nazad. Sad već postaje neprijatno. Svaki semafor ulice koje su raskopane, u koje ne može se prođe. Ali, u krajnjoj liniji, imam klimu uređaje. Eto, ako ništa drugo, sad sam morao da otvorim prozor koliko mi je ovako, super u autu, pa sam malo pustio vazduha. A ne onak duva sve po njoj, udaraju bube, mušice i sve ostalo. Najvažnije od svega, kada ste na 2 točka, svoje okruženje doživljavate mnogo intenzivnije. Mirise, boje, zvuke. Vi ste deo grada, a kada ste u automobilu, vi ste izolovani, imate filtere za vazduh i potpuno ste zapravo distancirani od realnosti. Ma bicikl, 2 točka, zakon. I sad idemo desno u Jevrejsku da vidimo, ona zna nekad da bude zakrčena i to prilično. Sad opet stoje 6 minuta. Dobro, s obzirom da je mali auto, brzo ću naći parking mesto, tako da još uvijek nije sve izgubljeno. Na biciklističkoj stazi mirišu domaće jagode. Ja imam
taman toliko vremena da kupim i kilogram za 250 dinara dok neko čeka tamo na semaforu. I opet crveno. Dakle, imao sam 3 semafora na ovoj relativno kratkoj ruti. Sva 3 su crvena i to ono, kažem, ne može biti crvenija sad. Evo. Ajde, kreni je. 10 minuta. Evo sad oni šprej polukružno. Pogledajte, molim se. Aj, propusti sad sve, one još iz Renjanina koji će da krenu. Ovo je bilo brzo. Pobeđujem, nema greške. A još jedna stvar, nikad im ne smete priznati. Pobedu, mislim, u ovoj trci, da. 5 kilometara za 5 minuta sa jagodama i poštom. Sad još samo jedan zadatak, a to ćemo brzo rešiti, da nađemo parking. Mali automobil je u pitanju, to će ići lako, sigurno. Znam ja i gde ima mesta za parkiranje. Evo, drvo. Šta su ovoliko drveća stavili? Znate, molim vas, u gradu toliko drveća, treba bre sve to poseći da se parkiraju automobili, sad se mi tu. Dobro, evo ga, dobro, malo ću stati na zeleno, ne veze, možeš misliti trava. Sad sreći imam kameru pa vidim šta se dešava, Sad ste našli da idete, sad kad sam ja našao mesto, super ste vas dvoje. Baš ste super, da. Neće dobro. Malo sam sam udario, nisam jako. Znate što je problem kod ovih... Daj brže, mi održi. Kod ovih kineskih automobila nema start-stop dugme i uopšte ne znam da li je isključeno ili ne, a vidite šta radi. Pučem ručno, odo ja, aj zdravo. Šta se ovaj ovako blizu parkirao? Stigla si. Minut, 2 ranije. Nisam imao sreće. Skoro 15 minuta ti. Ja sam već 10 minuta ovde. Zapravo ova zatvorena ulica me najviše zadržala i parking. Kažeš, tražio si parking? A ti se vezala za bandero, skoro. Ja sam se bahato parkirala za kafanu. Sve u svemu jasno ko je pobednik u ovoj našoj gradskoj trci između malog kineskog automobila i električnog bicikla. Lidija, pošteno čestitam. Nastavit ćemo mi ovu trku u nekom drugom priliku. Ćeraćemo se još. Hoće.